Thank you.
Odnijem, odnijem, jel? I do Paula Dolmana, ali je bio na mače, poskočio na njega. Nemo ručka! Nemoj, ja to da gledi, ovo je da je Paula, Paula. Ovo nije začeš, jel onda... Ne treba da se je nešto bolno bio odvojeno, gdje? Od tebe, sve nije. Lopka je bila pod njega, ova je bila. Ona je spor, bok te jebe u pičku. Ljubička. Zašto mi čupa ne bi sto na vratima? Šta to za konta koji se ne imam ja? A redovno konta. Znači ovo prva je mami, stavo odavde, brat, sprem doma, nika vam. Evo, kod Velimira u mamu je jedan. Nije bitno, to je vas. Manja opata. Ne, ne znaju da vrkati. Pazi. Mislim, ono da vrkati, sad ga kad mi mogu da spaze, budu treće od njega. Evo, dobro, neće da odpravljati. Ne pobedite. Pa sve, da su u treće. Jedno, mate, to nisam mogu da kupi. Bravo, bravo. Ne, da tu čorba koja je. Ne, to sve, to je kurac. Ali je to, mu nije neki drugi lovi sa voleli. Sa voleli. Sad prosim. Ne ispadaj tu, Bajiću!
Po tamo i po ovdje. Ko je taj? Taj nije igru pri Karlovac. Ne ljubi ni danas. Gdje je oni štile drva? Tamo biti. Da, da. Štile Mila. Ne znam ko je taj. Ne znam, nije, ali nema ko je. Probaj moja dvojka imena. Yeah,
Kubovi odali, 20 km. Derbi. Da. Gde si? Metro, no stop kasni. Brate, to ne ste imali. Ne imate da se. Kroz noge mu da. Ovo ja. Idi, ajde nam. Ao, bok te šta ja radim. Šta je uradim, majke. Ajde nam. Evo te sunce, gledaš ti znam. Dodaj napona. Znači glavu, spusti i dodaj napona. Digni glavu kad dodaješ. Deće, daj igraš vam. Leđi malo.
Ide!
Nema nikog sad u prvom sve ti jebem dalje. I jebem sve i onda se vagam. Si malo pre tebe da dodaš, ne da skupiš koji je dobro. Sad ono radi, sad vrati ono radi.
Stani, stani! Leđa! Pa ko je
Ajde, da. Ajde, da. Pazi, stanči, izaš, pazi. Katastrofa, evo. Dobro, dobro. Mene suđuje. Onda pazi u vezu, malo kupi. On se smeje, to ne verovat. Opa! Dodaj! Ne, to nije, viš kaže on peš. Bravo, bravo, nemaš kodiko. Ne možeš ni dole, ne gore. Gore priča. Leđa! Eee! Jem se sudija. Ma ovo ništa bilo. Nisam ni ja vidio, ja sam tu došao. Čoravi! Jedan rezultat nema ovo. E, Maća! Jedan rezultat nema ovo.
Opa! Levo! Sađi! Put nije nam ništa. Daj na stranu, Marko! Veđa! Veđa! Duga! Nosi, nosi, ide na gol! Ajmo! Dobro. Jebote! Jebote! A šuto si na gol, nisam znao. Ja sam mislio da se to dodaš. Što radi? Ovo će se. Kako bi ovo imao lop? Perspektiva. Ovo je pao, uvodi lopu. Preki, kaj se sam imao. Ovo je tvoj čar, kaj se imao. Ne, ne, pita kaj se imao. Ovo je ruši, vaš igrač, ruši igrača. Ovo je pao. Ajdera. Bravo. Tako je, dobro Marko. E pao. Veđa. Bravo. Ajde, bale. Ajde, Juri. Ajde, te. Vraćaj, vraćaj, vraćaj! Desno! Desno! Jedan te usta, jedan, pa ti ne možeš ni da šutim, jer te preko celog terena. Ko šta uradio?
Baci, ej! Dobre, dobre, ajde! Pamti! Ajmo! Jebem, sve ti jedan, ne moguće, jebem. Ajde, kom čo! Ne moguće da su 16 nogu, ni jedan ne može zaključiti nogu. Dodaj! Dodaj! Mislim na naše. Sedmi si! Da, da. Sedmi si! O, šuti kartu. A jebik, jebik. Šuti. Kaže da pusti prednost, da kaže izašao je napad. Ovo vrati, ok. Pomoć ima, ok. Pa je vrati, Oni pričaju, ej. Dobro. Da, ne mogu toliko igrača. Dobro, taj je Zelusko selo. Nosi mami, nosi je! Ne. Ne. Ajde, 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 ajde
dole za dole. Kolam me Bog te ubio. Noći Pope! Nema te, nema te! Veća, veća mala! Veća! Veća! Ne može da prođe! Svaki kurac jebote bo. Majmune jedan. Opa! Ovo je jako. Ja,
piva da vam nekako. Pogaćite da bi da staš sad. E da je niko ne bi. Da niko ne bi, da. I da vam kramu. Je, bo to nema je. Op, ne mogu, ne mogu da to toči. Dobro je ovo. Zađi, zađi! A igraj fudbal, ide u pičku, mati, ne znam, ne znam. Ajde, ajde. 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 Ajde, ovi terzini su išli, ovo je vodio, ovo je znak koji je vodio. Po pesku nije pipnu lopu. Da. On je stagnirao kao kap, uopće u kikindu, on ništa ne vidio. Samo nije igro, ovo je vodio. Frao, komšo! Ajde, priđi mu, priđi mu! Nazvam igraj! Ulazi, mali! O! Dobro, centru. Ako ništa, hvala, ovo je. Pa ovo je puno, hvala, ja ću vidjeti. Terco, nećemo, terco! Kako je dobio lopu, kako je primio, ja sam kažem, nema ništa. Centar, tokom. Kako je to centar, gdje je bombaška svoja? Opa! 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 Čekaj, čekaj! Ovo je spustio ga blizu sad. Ovdje, to igrači nabio, Bog ne bio, ha?
ja znam se desno, to je on, on rešao utisno. To je točno bol, to je bio kurac. I onaj burazer mu nije ovo. Ja on je bio 15 godina kad je došao kod nas samo da trenira. Oni su igrači. Oni buraže mu igru za ono sela papu. Oni su isto ne svičani. Još ja teo da kažem kura za njega da ne dođu. Znaš ko je taj tip? Ja sedmić. On je iz desku tu što se trču brzo. E, to je taj. Vlađa? Da. Samo da mu je stao i ništa više. Ma, vodi da ga nije. Interesantnije. Ako damo se. Bravo! Sad imaju vremena da vidjeju rezultat. Dva dnevna. Terza, pa šta će ti star, Terza? Pa šta će ti star, tu samo ga izblokiraj. Aj jebi ga. Aj. Neka da, bolje da da. Aj bolje. Marko, ne! Ej, šta o ti, majdre? Šta da se sluša? Ajde, stiska, jebe ga! Ponesi, šore, pa onda igra. Ajde, Bari, idi! Ajde, ulazi, Bari! Jedan! Otvori, skako! Ajde, ponovo, ulazi! Ulazi! Ma, centina, jebe ti! Bro! Šut!
Nemojte prijeti skok, grape, dobro. Čekaj na kresu. Da, to je cijelo, a? Ne šer, nego opšta. Da. Šta su prijavili? To je to. Dobro. Drži liniju, ne povlar se! Ima jedan, a? Dobro, to je to. Sad možemo... Sipaj mu u džep. Dajte se sipaj. Ajmo prva. Ajde mali, ajde. Ajde, sisim te i sade. Ajde, napred. Ne vraćaj jebe ptima. Ne, on napome gleda. I sam. On ne gleda na centar upada. Tu, tu, tu. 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 Ajde sam si! Ajde ulazi! Sredina! Ovo je da, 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 ovo je da,
vremena ide od minuta na operaciju. To je izašao. Nosi je! Gorane! Prireš sam u tamo jebi ga! Idi unutra, nemoj da je centriraš! Prireš, sredne ga, sredne ga! Hajde, mali! Dobro, mali! Dobro! Hajde! Ovaj ne ide! Kako nema nikog tamo. Brže, na nju! Tetki idu. Radi! Tako je, radi da. Jedi mali, ulazi u gol! Strana je, bravo, ajde mali! Ne,
Ajde, Relja! Ajde, ulazi, ulazi, ulazi! Igra Bato, tako je, kreni se prema golu! Ajde, ulazi, ulazi! Bravo, bravo! Prva, prva! Pa ruke, ej, sudija! Kočo, držimo loptu, Kočo! Filipe! Penal! Filipe! Yeah.
I šta sad? I šta sad? A opet nizam kada je naša ljubica. Ovo je njegov, a mi se. To bio u Kikindi, pa u Mozorini. Veće je bio. Promenu došlo, koji su ima nikoga. Evo sam ti kažem na Šugandi, ti je učin čovjek. Ona svi su promošili opet. To je njih 10. Pa bolje, mo, šta da kao? Radovne. Ne, za sada ide nešto. Pa gledamo, ne, ide nešto popiti. Ovo treba za Branda doći na trening. Teži visu, mlađe visu, popiti jednu kafu, to pa. Bez igrača. E, ovako. Leđa! A ne, ne bi se davao lopta, nema zada. Nema rojica. Beži breo, kule. Na sebi, pa. Vije, puto. Ne bi biljski. Samo levu! Čavko ostao kada dođe? Duga! Dođi, dođi, vrati! Dobra! Leđa! Neko radi sa decom. Opa! Ovo čira kako spira. E, to da. Pet šansi, odatno tri minuta.
Ovo je za Benny Hilla. Benny Hilla. Uđi! Pust! Dobro je! Nemoj! Nije pašno! Ovo je Semić u pjeru. Si dolazi ovo. Da. Godina ima koliko njih dvojica. Kočka, četiri. Dvojuri. Deta je, pička. 16 godina je uzeli. Uzeli u ovu. Da, uzeli u ovu. Pa neće igrat dve utakmice. Sam! Neće igrat, igrat će dve te utakmice. Neće igrat. Pobjedit će se naći da ne povredi. Alo, bace Vajić, pobacio na kjer, gura, da ti kao. Ko je ovo? Pa što sada, da mi isto ne... Počo! Koji smo mi ubiljali? Majano, šta? Počo! Leđa! Ništa, ništa, nema tu ništa, gotovo. Nema. Nema ništa. Kad on nju petlja, ne znam šta, ne znam skoro će se njim. Da. A ne, on je inače ovaj... On je Joker. Ne to, nego s glavom zna, a dole je trupa. Da, hitri vece. Tiš kakav je, bez dupe kakva. Šta je on? Pa ide Johan. Hoću je sale u vjetar da postavlja. Ide na glavu, glavu. Evo ga, evo ga na njega, vidiš. Nije ušao se u kraži. Zati u mali... Bravo! Pa sine, udari je! Bravo je! Što mu on ide u talan, da se gure i... To mi je sljedeće. Zajebavljaju. Mi, vrati, mišće. Ljudje, koliko imamo? Mi, ono, lodovina. A da ima sad vremena, možda ono dobro glavno. Da. Stao je čovjek radio. I ja u žutom prije. Sala, nisam. Na ovoj nekom Ameriku. Opet radio. 4-8 mjesta. A Sala igra štopa. 10. Mlađe je 51, znači 3 minuta. Pa tu kod ovoga, kao Dragan pravo. Ne, što god sastav, prvi njegov koreći. Od! Tak, svi sve igri. Šta si sad uradio? Sad je tri pičke materine tvoje više. To si mogu odmah. Sam! Opa! Gazi! Sam! Brže! Sam!
Tako je. Umalo. Pet minuta. Pet minuta podužio. Pokazao. Pa da. Ajmo, gore ne, ajde, gore ne. Sam njim jasno. Znači, ovo mi nije jasno. Jasno, da nema tu. Podružna liga. Nije, neće isto se gusto sve. Ko? Dva ispadu, ne, bar smo već biti treći. Žaki bak. Žaki bak. Ma ne, veram, ovi ne već zalepe. Ha? Ovi ne zalepe, dobro. Dobi bat bas. Pa to što gažeš ti, Žaku, treba dvije utječe da pobjede. Da, samo to. Ovi treba danas da dobije od starčeva. Ovaj, bilo je jedan povrlo. Jer zadnje kolo Pernar si rešio, da li će biti prvi ili drugi, ne, dođe ovdje. To ćemo... A, dobro je. Nama nije. To je. Ako, dobro. Uvijek je tako, nekako. Uvijek je tako. Baloš! Ispada konda! Pa ne, Marcel, da je bio malo oštri kurac u zubiži. Pa daj mu crveni, bre, jebote! Sve ti jebem, da ti jebem i tebi, tvom kurac. Ja vedi ga još da nemoš da kod, da diša. Šta ima da ne razumeš? Šta ne razumeš? Mali zbizne materne, to zna odat. Bravo, Gorani! Ne, Vanja, ne bi došlo ovo. Pa evo, tek sad. Daj pokazio malo pred pet. Prodana bila. Gore Marko. Kada pušta Partizan ovaj kom? Hajde Vlado, Vlado, ne igraš ništa reč. Završeno je. Izgubio. 1-1. Ne diraj! Aj, peski. Ne su žile na ništa ni da. Gotovo je davno bilo. Dobar.
We'll be right back.